lijepo rekao, nemoj više kači Šanju, nemoj više da zajebavaš Šanju, nemaš... Ovdje se slažem sa njim, znači to mu je žena ili djevojka ili šta je već. Znači nemojte ljudi da... A šta je on kačio za nju? Čekaj, čekaj, ali imam jedno pitanje. Da li baka prase to radi isto za Janu? Muđino. To je fora. Mislim, ko sam ja da sudim, ono. Da li on nešto komentarše? Ima još, ovo je malo. Razumijete me šta hoću da pitam? Da li je on tipa... Ja mislim da jest, ali nisam siguran. Neće me prozivat, zašto me ima prozivat, ba? Pustite me, ba. Hoću komentaršem, ba, neutralno ovu dramu. Šta me boli briga, šta si ima zapal za mene? A da, ali ti nisi znao da sam ja fake-o. Like stream, ljudi, puste. Svi mi se tresu. Ma, ovi se, ba, svađaju, ovo je stvarno ozbiljna stvar. Nećemo da se miješamo, nećemo ništa da komentaršemo, brate. Jer ne znam ja šta se tu desilo. Ipak je ovo zajebana stvar, ljudi. Nije ovo fake, ovo nije fake. Ni Goldenito je zajeban, baš postao, nećemo da se miješamo.